nije bilo tu mogućnosti da se pogreši. Prosto, koga god da smo od ovih devojaka odabrali večeras, to bi bio Pumpo. Prosto, to je mladost, to je lepota, to je jedna neopterećenost, to je jedna odmornost duha koja se lepo videla iz njih na sceni. Tako da, sve jedno je, zaista, apsolutno je sve jedno, koju god od ovih devojaka 12, ja mislim da ih je bilo koliko, da smo odabrali, prosto tu ne bi bilo greške. Sve su divne, lepe, mlade i opet kažem odmorne duhom, tako da u tome i jeste verovatno čar lepote, u tome i jeste lepota ove večeri, u tome što smo pokazali koliko divnih, lepih, mladih ljudi stasava na ovom našem Kosovu i koliko zapravo na tu lepotu ništa, apsolutno ništa ne može da utiče.